Kad da bacim story? Baci story. Malo da ti zrkavira. Ja ću ga bacim pičku materinu! Ajde, ne, ajde! Ne, ne, žele mi neće! Sad su ljubave moja, sad su rada moja. Evo se ne! Znači, ona je ne žele, sad su ljubav moja, sad su radost moja. Klama. Jesi malo sad, kad razmislim o ovoj odluci, ne znam da li je bila najbolja, Buris. Rasno je čašali. Uh, jebat. Pa ovo, moram usisavati. Uđi na disko da im pokažeš, čuješ? Šta da im pokažeš? Pa ne vidi se koliko si štetu napravio. Uđi na disko. Ja, majko mila. Čuješ? Čekaj, brate, šta sam...